U srcu? U trusu. Moje? Moje. Mame? Mame. I? I. Moje? Moje. Srce? Srce. Kuca? Kuca. Kad njeno? Kad njeno. Kucne? Kuce. Tik? Tik. Moje? Moje. Se? Se. Čuje? Čuje. Tak? Tak. Njeno? Njeno. Je oko? Oko. Toplo? Toplo. Ko oko? Oko. Žutog? Žutog. Sunca? Sunca. I u tom? I u tom. Toplom? Toplo. Oku? Oku. Stanuje? Stanuje. I moj? I moj. Lik? Lik. Ćao tata! Ćao mama! Ćao Beko! Bebo! Jesi ovo dobila? Opet smo joj kupili LOL, idemo sada da otvorimo pa ćemo vam pokazati šta smo dobili. Uzeli smo i ove neke kao stikere i svesku, ne znam koliko me čujete, glasna je muzika. Danas je 8. mart i došli smo na doručak. Hvala. Ovo je Viktorina nova LOL, ovo je jedna od ređih. Je lepa? I to imaš, wow. Kako imaš, znači? To je to, dobar dan, evo izvoli. Sećam ti bradi koji ti je od Volta, od turistke službe. Ali vidi ti kakvu vi lepotu imate, ej. Da, da imamo. Imamo i za nju nešto, ej. Jel da? Imamo i za nju. Vidimo da ću nervirati mamu i tatu sa ovim. Ej, čao, Rutko. Pa da, za tebe, vidi. Vidi magnetić. Ćemo još jedan. Hoćemo još jedan, ajde. I evo još jedan da imamo, da malo nerviramo mamu i tatu. Da lepimo po frižideru, jel važi? Pa da, važi, to je to. Ljudi, pozdravljam, čao, prijatelji. Hvala. Što ste nas malo sačekali. Ništa, sve opušteno. Vidimo se, doviđenja. Ej, čao. Daj, daj. I dobro jutro ljudi, ne znam da li će ovo biti odvojen vlog ili će ići u sklopu nekog. U suštini danas je 9. mart, ponedeljak je, ja idem da sedim sa kumom i da joj dam neke Viktorine male stvari, pošto ona ima bebu od 6 mjeseci, moju kumicu Anastasiju. Tako da u suštini sve što je Viktorini malo ja njoj prosleđujem. Danas sam odlučila da malo izađem iz zone komfora i da obučem neke boje, da ne bude tu uvek belo, uklopljeno, crno, sivo, ne znam nija šta. Tako da imam ove smeđe pantalone, to jest brown, i obući ću ovaj pink duks. I sad ću da vam pokažem šta još. Mislim da će biti to top fotka, ako ti ne uspije da me oslika. U suštini ove pantalone, taks jakna, duks, bele patike, bela torbica. Vidjet ćemo kako će to izgledati. Htela sam da vam pokažem parfem koji sam dobila od Davida za Dan žena. U pitanju ovaj Jimmy Choo, ne znam kako se čita ovo, blusom, ne znam. Nećemo ni pokušavati. U svakom slučaju, onako je cvetni, svež miris. Nešto što ja obožavam. Sad ću pokušati da otvorim, da vam pokažem kako izgleda. Jako je mala bočica, ima svega 40 ml. U suštini ja sam ga birala jer je predivan, jako lepo miriše, bočica je fantastična i jako deluje malo. Mislim, jeste mala, ali sam parfem kao parfem i miris je divan. Što se tiče usana, na usnama uvek u posljednje vreme imamo ovaj Sephora Rouge u nijansi 2. Da, 2. I Rimmel Cappuccino olovku. Tako da, to je što se tiče toga. Idem da se obučem i krećem. E, ovako ja, ljudi moji, svaki dan, ceo dan nešto učem, teglim, nosim. Ali, bože moj, što mi se radi.
da samo znam šta i dalje. Samo da mu dam moje... Naš koji da koristiš, sad ću da čekaš. Koga me našto liči, mogu slobodnim padom da ubijem nekog. Ona nije normalna. Pritom mi je pripravljena na mačka. Ugrizla me ovo danđe na mačka dok sam spavala. Ugrizla te mačka? Da, i sve snage oko. Retarko. Ajde. Koji puder da kupim? Čekaj, sad ću da ti kažem koji ja koristim i koji je mnogo dobro. Ovaj uzmi, dođi vamo. Hello. Hola. Da li smo svaki dan zajedno? Da. Uvijek je. Ja idem u Big, bile smo u Sava Novi. Najele smo se. Slikali smo se. Šta sam se slikala, to si ti možda slikala, ja sam... Igrala malo, kom. Slabo. Čak da nas ne udari test. To je potpuno okej. To je okej. Idem do Biga. Mima ide kući. Ali neću da me neće pravim, ona će otići do Biga. I neću ništa naći. Ne. Nego ona juri te pantalone, neke putove sa bjeraka no, Biba. Ne reći. Mogu sada da vam pričam, pričat ću poslove. Mislim mjesec dana. I ja joj kažem, žena, odustani. Da te odustani, ako ti nije suđeno, prosto nije suđeno. Ali ja moram da ih imam. Ima, nije ti suđeno s Brad Pittom. Suđeno, odustani, ja dobro. E, jebi ga sad Brad Pitt i kliše, ne. Nemoj kliše. Sušenju kliše, pa meni troje je dalje od glave. Nije to bi... Nije troje u glave, Bože. Neće naći, ako nađe, Miki časti piće petaka. A čaj Bože. Znači, ono, a kad je Miki bio cicija? Tipo to, pa dobro, Miki nikad nije bio cicija. Ali to mi je smo cicije, mi smo vrać. Cicije, policije. Ajde, ne mogu držiti škola, čao. I ljudi, naravno da sam zamijenila, to jest našla ove farmerke Slauči. Nijansa, bože, broj je 34, uvek nosim 34 zarin broj. Tako da, evo ih, to su one kao zelene. Odlične su, sad sam u papučicama. Tu su ovi kablovi šta da se radi. Normalni smo ljudi, jel tako? ali eto, uspela sam da ih nađem u Bigu. Tepihu. Dobro. Pa nećemo, samo ćemo, evo, javljamo se za vlog. Kupili smo novu Lolo lutkicu i uzeli smo ovu u kapsuli, ovo kao detektiv ili kako se već zove. Ovu detektivku, ja sve si prosula, uzeli smo i bombone u Deksiku. Idemo da je otvorimo pa ćemo vam pokazati šta se sve dobija uz nju. Nećemo snimati posebno otvaranje, jel tako Viki? Tako. I ovo je Lolo lutkica koju vam nisam pokazala onaj dan kad smo je otvorili. Evo je njena flašica, tako izgleda i od nju se dobijaju dva ovakva viklera, ne znam gdje je drugi iskreno. Evo tu je i ova od ranije isto iz ovog vloga. Uglavnom tu su sve, a ovo smo kupili naknadno i ovo vam snimam ovaj dan kad vam izbacujem video, čisto da vam eto pokažem šta sve imamo još od Lolo lutkica. Ovo je torba od ove mace, a maca je inače ova Lol sis, kao sestrica. Tako da, ovo su Viktorine. Lol, ako želite kolekciju, možemo da snimimo. E, sad sam se vratila iz DM-a, htjela sam da vam pokažem šta sam uzela i da vam kažem da ova situacija sa koronavirusom postaje malo strašna, nigde nema ni alkohola, niti bilo kog drugog dezinfekcionog sredstva. Ali ja sam uzela ove maramice za čišćenje kupatila. Ako znate gdje da nađem alkohol ili bilo koje dezinfekcionno sredstvo, vi pišite, ili antibakterijske maramice, šta god, bukvalno šta god. Jer ja ne znam gdje da nađem. Bila sam u 4 radnje. No da se mi vratimo na haul. Tuferi. Uzela sam Victory ovu so koja je pucketa za kupanje. I ovo košta 160 dinara. I ona ovo obožava. Unutra ima 3 kesice. Tako da za 3 kupanja. Što je super. Uzela sam jedan ovaj Denkmit. Ovu kao prskalicu za kupatilo, za čišćenje kupatila. Uzela sam ovu dopunu za Dove sapun. Ovaj Dove sapun mi je, ja mislim,
jedan od najboljih, zato što je baš tako kremast i lepo miriš i sad je na akciji, 150 dinara. Uzela sam moje omiljene brijače Wilkinson i uzela sam ovaj intimni sapon i dobila sam kremu od kozmetičarke. Ovo su mi napravili, više o tome ću vam pričati malo kasnije ili možda sutra. Krenula sam na te tretmane lica. Danas sam radila jedan tretman, zapravo prvi tretman, i više o tome ću vam pričati, ali da, na poklon njih sam dobila ovu kremicu za lice.